ja sam bio raznih starešina sticajem okolnosti, bio sam i profesor matematike, i njega pamtim kao izuzetno učenika. Na kraju krajeva, on ne bi postao akademik da nije bio izuzetan ovde u školi. Međutim, cela njegova generacija je bila izuzetna. I ako se on isticao u toj generaciji izuzetnih učenika, to još više povećava njegovu vrednost. U konkurenciji, znači, izuzetnih učenika, on je ipak bio tu negde. Kako ga pamtim? Pamtim ga kao jednog nenametljivog učenika, koji nije ono kao neki stalno dizao ruku, stalno se eksponirao da on zna ovo i za ono. On je čekao svoj trenutak kada dobije pitanje da on polako odgovara. A kad je odgovarao, veruj mi, to je kod njega išlo tako lako, ti njegovi odgovori, kao potok kada teče. To je sve bilo lepo staloženo, a njega nisi mogao da uhvatiš da on nešto ne zna. Pokušao sam nekoliko puta da ga uhvatim na neke cake, ali nisam uspeo. Jeste kasnije, kako je se ponašao, to ste mogli da vidite sa drugovima, drugaricama, u slobodno vremenu, on se bavio i skijanjem, i on i njegov brat. Ako ti njega znaš, znaš da je on veoma skroman dečko. Jeste. I da se on ponašao po svim pravilima bontona i bio je sigurno jedan od omiljenih drugara u toj generaciji. Nije bio nametljiv. Učenici ne vole, mladi ne vole onoga ko se ističe stalno, ja pa ja koji se udara kao u talambas, udara grudima. Nije on takav. On, ali bio je, kaže, izuzetan. Kada se govori o tim ljudima koji su nešto postigli, a ja sam srećan što sam Piroćanac, a iz Pirota imamo sada jednog akademika i niko ne može više da Pirot svrsta u slepo crevo i da nas u polupismene ljude ovdje svrstava. Mi imamo tu i šampiona u matematici, imamo akademika. I mora da se sa poštovanjem govori i o Piroćancima i o našim učenicima, ne samo o Krstiću. Mi imamo tu i izuzetne hirurge, mi imamo izuzetne ekonomiste, izuzetne smo imali na kraju krajeva sportiste, to ti znaš. Da. Tako. Prema tome, ajde da to poštujemo. Sigurno da je teško u tom svetu sposobnih ljudi probiti se tako. Kako ste sve te informacije o njegovom napredovanju tamo u nekom svetu koji ne razlikuje Srbe, Francuze i tako dalje, već samo vrednosti? Pa ja mislim da je to princip u Americi, da ti vrednuješ pamet, kreativnost, a ne da li si Srbin, Hrvat, da li si... Ja poštujem sve ljude koji su pametni, koji su kreativni, bilo da su oni Albanci, bilo su Makedonci, bilo su Bugari, Srbi, Nemci i tako dalje. Ceni čoveka u čoveku, a ne da li pripada ovoj ili onoj grupi naroda. Pretpostavljam da otprilike znate, on je u jednoj struci koja je, ja bih rekao, možda i najsloženija, najteža. Dobro, on je vladao svim predmetima, svim oblastima. To sam teo, da. Kako je bio kao u drugim oblastima, vi ste rekli za matematiku? Pa dobro, kažem, kada se govori o čoveku koji je nešto postigao, uvijek se nabrajaju njegove vrline, a mane se i nedostaci se malo stavljaju ispod tepiha. Ja pokušavam evo da mu nađem neke zamerke, ne uspeva mnogo, ali evo, dve zamerke mogu da istaknem. Jedna zamerka, on je svirao gitaru. Ja mu zameram što nije napredovao i u toj oblasti, kao gitarist, u muzici, jer ti znaš da su moje dve velike ljubavi, matematika i muzika, i zbog toga mislim da je on i u muzici mogao da postigne nešto. Ali dobro, on se opredelio za ovu stvar. I još nešto, još jedna zamerka. Pokušavao sam i njemu i celoj toj generaciji, svim svojim učenicima, da možemo li da prekinemo? Ne smeta. Pokušao sam da tim učenicima približim matematiku, da im otkrivam i lepotu i harmoniju matematike.
mislio sam da ja to kod njega mogu. Međutim, on je, pre nego što sam ja to uradio, on je već to imao u glavi. Tako da mu ja zameram, zašto je on išao ispred mene kad sam ja bio spreman da mu objasnim tu strukturu matematike i lepotu te matematike. Ali on je to već znao i to mu zameram. Zašto je ispred mene išao? Ja također ću biti tamo, jer osjećate neko unutrašnje zadovoljstvo, rekli ste, lepo je da se čuje Piroćanci. Kada budete prisustvovali među tim silnim akademicima, da slušate našeg Miroslava. Ništa lepše čovjek ne može da doživi nego da se o Pirotu i Piroćancima govori. Ja bih Miroslavu savjetovao jednu stvar. Ako ga u Americi neko pita, odakle si? Neka prvo kaže, ja sam Piroćanac, sa ovim nekim Č i sa naglaskom na trećem slogu, koji nije uobičajen. Ali mi smo malo gluji na te akcente, tako da mu ne bi zamerili